Desite ljudi dodali ovdje, a mi nastavljamo naše Minecraft preživljavanje. Ljudi, u prošloj epizodi smo radili kuću, prošla epizoda je bila malo više dugačka. Ali dobro, u ovoj epizodi ćemo nastaviti našu kuću. Ja sam nešto malo uradio. Ugodio sam ovo ovdje, nisam baš celo završio, ali sam malo nešto sredio, pošto je bilo mnogo buđevo. Sad sam uspio nešto da sredim i kopao sam do dole. I ovdje sam pronašao veliku pećinu i pronašao sam malo više metala. I tamo je nešto malo, a tamo je velika pećina. I našao sam i rivin. Baš je ogromna pećina. To ćemo ostaviti za kasnije. Sada nastavimo našu sobu. Da osvetlimo malo ovako. Da se nešto vidi. Sad idemo da cepamo drva. Mora da idemo da cepamo drva, pošto nemamo bela drva. Treba nam malo dićevco. Šta radiš? Treba nam malo bela drva da bi završili u kuću. Da, imamo ovdje i konje. Pošto sam ja vidio kad sam išao tu da cepam drva. Nešto sam malo uradio samo da se ne bi zezali u epizodi, pošto sam jedva sredio. Baš sam teško sredio, pošto je mnogo bilo nešto zeznuto. Beži zombi. O, malo laguje. Kako laguje? Što voliko laguje? Dobro, nema veze, to smo cepali. Treba nam još drva. Eno ga. Treba nam ovo bela. Ostala drva imamo. Treba nam bela. Samo da završimo ovu kuću. Posle moramo da idemo malo da kopamo. Treba nam neke rude da napravimo zombi farmu. Treba nam crven kamen. Treba nam malo metal i tu, ufak. Treba nam tu još neke rude da bi napravili tu zombi farmu, da nas ne napadne neki creeper, da nas uništi tu. Idemo, malo sam kraći sa hranom, malo hrane, beži creeperu, beži. Sad gotovo. Da nam ne bi slučajno prišli da nas ubije. Ćemo još malo da cepamo drva. Dobro, mislim da je to dosta. Jademo i moramo da nabavimo još hrane. Pošto više nemamo hrane. Opa, evo ga, još jedan. Beži. Ovco moram da te ubijem. Ti šta radiš tu? Pred tebi, šta reći? Lagaj se tamo za glave neka. Vidim ovdje u kovčegu. I da, ubio sam jednu vešticu i dobio sam ovaj crven kamen i šećer. Gdje si zombi? Nije valjda dole. Možda da ubacimo neke stvari, pošto su puni. Kamen nam ne treba. I ovo nam ne treba. Da stvorimo mi ovo ovako. Da nas ne bi smarali ovi zombi. Ubiće nas. A mi da možemo lijepo da radimo, da ne brinemo ništa. Ajde tako. I oni sada možete ući. I sad mi pretvorimo u belo drvo daske. I da završimo našu kuću. Poruka. Sad. Jedva čekam samo da stignemo do... Kad završimo ovu kuću da pređemo na zombi farmu. Da napravimo tu zombi farmu. To će biti ekstra. Poslije ćemo imati dosta XP i napravit ćemo i selo. Ja sam sinoć nešto malo igrao moj
moj survival, moje preživljavanje i naletio sam na jedno selo. Jedan seljak je tražio 6 emeralda za dijamantski prsluk i to začaren. Znači to je stvarno ekstra. To je baš ono što sam rekao, ima neki koji su glupi, a ima neki koji daju baš ekstra stvari. To kad bi dobili, bar da nam daj neki dijamantsko neko oružje, to bi bilo dobro. Da vidimo sad, ovo treba da dovršimo. Ovo. Sada skinemo prvo ovo pa da stavimo od drva. Prošla epizoda je bila baš dugačka. Nisam baš htio da bude toliko dugačka, ali dobro, nema veze. Nisam mogu posljednji da je podelim, imao sam neki problem. I ajde izbacim cijelu što nema veze. Mislim da je dugačka negdje 46 minuta. Stvarno predugačka. Ali nema veze. Aha, stani. Pogrešio sam. Ko creeper, da? Tu ide drvo. Ovdje je bila stepenica. I ovdje idu crne stepenice. U stvari mi to možemo i bez. Pa može. Samo da žaba da trošimo drvo. To može ovako. Lepo i tako. Stani, nismo ovo završili. Ovako. Tu. I ovako tu. I ovako tu. To ćemo posle sve da sredimo. Samo da završimo ovako ovdje. Sad ovdje idu bele, samo da ne pogrešimo. Ja sam se baš mnogo mučio. Oko ovog pogrešio sam 100 puta i gledao sam da to sve ispadne super. A opet sam pogrešio, pa vidite? Pa mnogo grešim, mnogo. Baš mnogo grešim, ali dobro. Ko radi taj i greši. U Minecraftu to nije problem, to se čas popravi. Sad idu ovdje crna. Pa idu bela. Idu crna. I nemamo crna, moramo da pravimo. I onda tu ide crna. To treba da se smakne. I ovo da se smakne. I ovo je sve u redu. I sad imamo da napravimo crne stepenice. Treba nam. Ne znam koliko nam još treba, ali nećemo malo da pravimo. Malo ćemo. Imamo za još. Dobro, mislim da je to dovoljno. Završimo. Šta je ovo? Aha. Tu ne treba da ide blok, nego super. Sad ovo ovako. Ne bre, pa što me zezaš? Ovako. Ovako. Pa ovco, gdje ćeš tamo, da upadneš u one rupe, jebem te u... Ništa. Idi baš mi briga. Šalim se ljudi. Sad nam treba još i beli stepenice. Pa gdje je taj zombi, on ne vira? Gdje je ono meso? Smo dobili od ovce. Aj bre kovčegu. Dobro, imamo 2 leva. Kako sam dobio meso? Sam dobio meso. Možda nisam ni uzeo meso. Da jedemo mi ove leva. I idemo malo da nađemo. O fuck, eno ga. Pa dobro, ti si našao mene. Vidiš. To je daje mene čas spasa te ubijem. Malo pobijemo ove ovce. Meni su bile ušle 2 kad sam radio ovo. Van klipa ušle su mi 2 ovce u kuću i uzem i zatvorim ih. I posle sam ispržim. Mislim nisam sve, jedan. Posle došlo još jedan. Vole mnogo moju kuću.
Imamo nešto još. Nećemo sada i pobijemo prasići. Prasići! Nećemo, ovce ćemo da ubijemo. Koliko ima tu još ovce? Ovo ima još dosta, možda i ubijemo, da ju tepamo još. Još ćemo da ju tepamo. Dobro. Koliko je? Dobro, za sad dosta. Idemo sad ovdje ispečemo, da imamo da jedemo. I da nastavimo još u kuću. Poslije ćemo na ovoj planini nešto da napravimo, ne znam šta je, to ćemo tu da sredimo, još će da punimo sa zemljom. I tu će da napravimo torove, ne znam da ćemo napravimo torove, da li iza, da li ovamo iza ove planine. To ću da vidim. Da zatvorimo da ne možda nam ulaze zombije. Da pronašao sam dosta metala. Dole ovamo u ovoj pećini. Ja to baš i ne volim da radim van klipa, volim da vi to sve vidite kako. Ali ovo je bilo mnogo nešto buđavo pa sam morao to da sredim. I jedva sam ga sredio. Mnogo je bilo nešto šuntavo ispalo, ne znam što. Ali dobro, sad sam ga sredio. Sad je sve u redu. To je ovako. Ja ono je buđav iz duga. Ovo. Tu ide crno. Dobro, sad mi treba belo. To ćemo ovako. Tu ide belo i tu ide belo. I stani. Tu ide belo. Tu ide crno. Belo. Dobro, mene me zezaš. Tako. Ovo crno. Sad je sve u redu. Dobro. Sad nam treba još. I ovdje nismo stavili stepenice. Ovako. I to je to, kraj. Sad idemo da sredimo. Ovdje će nam bude zombie farma. Ano, tamo su vrata, tu ćemo da iskopamo veliku jednu sobu, onda ćemo do zgore da ih spustimo, ali to ćemo kasnije, moramo pronađemo još neke rude. Treba nam dosta i crvenog kamena i za crvene baklje gdje provedemo struju, treba će nam, moramo da posadimo i one pumpkine, to jest bundeve, da bi imali posle, stvari ne bre, bundeve će da stavljamo u kući, da imamo kao svetlo, umjesto baklje, njih ćemo da ih cepamo zid i će se da ih stavimo u zid. A treba nam, to ćemo napravimo od redstona, one redstone lampe, da bi mogli da palimo i gasimo. Tu stavimo jednu stepenicu, tu je jedna stepenica, imamo belo. Ne, treba mi dve. Stani da napravim jednu radnu tablu ovdje, da ne moram da se šetam. Ovako. Tako, i to će da stavimo tu za sad, pošto nam tu ne smeta. Napravimo malo. Toliko nam je dovoljno. Tu i tu. Dobro. Sad moramo ovaj plafon da sredimo. Za sljedeću epizodu ćemo da uzmemo da dovedemo malo i neke životinje, da bi imali posle hranu. Znači, malo smo sad i tanki sa hranom. I kasnije ćemo otići do sela da pokupimo one stvari što nam ostave tamo. Sad moramo ovo da sklonimo. I ovo. Sad ćemo ovako iz zida i cepamo. Tu ide belo, crno, belo, crno. Tu sam planirao da stavim cijele blokove dole. Neću ih još slabove zato što posle ako stavljam radnu tablu ili nešto ovako, ono će da stoji kao ono gore. Neće da stoji ovako lepo na zemlji, nego će da stoji ovako. Evo vidite, evo ovako. I to je buđevo, ja mogu da sklonim ovo da stavim, ali glupo je. Stavljaju tu cijele blokove, šta ima veze. Nije to ništa mnogo teško. Idemo malo da jedemo sačom mesa. Dobro. Sad da dopunimo ovaj zid. Dobro, ovo smo završili sad ovdje. Eto sad ide ovako.
Tu još jedan blok, tu još jedan blok. Sad tu crno, ovako. I ovako. I ovako. Ali dobro, imamo još. Učinu mi se da je... Evo je ona ovca. Učinu mi se da je creeper. Dobro, to tako. Sad ovo mora da sklonim. I tu isto da stavimo. Tu ćemo mi da idemo da kopamo. Ali vidjet ću nešto ću dogodim kao neki prolaz, ali da ne bude to baš buđavo da se vidi onako, pošto će tu da bude centralna soba, vidjet ću tu kao tu u ćošku da stavim mali prolaz i tu da prođemo i da idemo da iskopamo, pošto ima veliki rim, to je onaj krater ili kao ona kao velika rupa kad idete ovako šetate se i na livadi, ona rupa velika, dugačka i kao dole vidite rude, ne znam baš kako tačno da vam objasnim. Ali verovatno znate o čemu pričam. Sad, ovo ćemo da... U stvari ne. To mora da stoji. Au, treba da smanjim zvuk. Zvuk da smanjimo. Što smeta. Tako. I dole ide crno. Tu ćemo da stavimo ovako ovaj prolaz. Tu ide belo. Au, brate. Tako. To je dobro. Sad prelazimo na ovaj zid. Ja sam ovo nešto cepao pa sam gledao koliko bi to dobro bila veličina i ja sam zaboravio da nisam trebao da stavljam ovaj kabelston ovdje pošto ću tu da ide drvo, to jest ove daske i to je to. Ali sam se zajebao. Nema veze. Ćemo mi to čas da sklonimo. Sad kako idemo ovako tu pa idemo da, samo da se ne zezne nešto, to je dobro i onda dole ide crno, imamo još crnog, nema crnog, ja da moramo idemo opet da kopamo, ne mogu da verujem, dobro, će da idemo. Sad ovako i ovako. Dobro. Tu ide crno. Puče nam i kramp. Super. Ne mora da mi idem drugi. Ne mora da mi da cepam drvo. Sad će. Ćemo da cepamo drvo. Imamo malo da cepamo. Au, pada kiša. A ovo što mrzim. Napravimo jedan kramp. Ćao što mrzim ovu kišu. Stani, šta sam se ja sad zbunio. Tako, možda će nam trebati da napravimo još jednu sekiru. Tako. I idemo malo da nacepamo drvo. To ću staviti ovako. Ovamo su crne drva. Eno su tamo velika šuma. I večeras bi trebala da izađe epizoda The Burgers. Vidit ću ako mogu i Hungry Games, pošto ova epizoda, znači, vidite, toliko sam se sjebao da to nije normalno. Znači, ja se zaneo, ja igram, kad sam ja pogledao posle, kad sam završio 46 minuta. To se uploadovalo, znači stavio sam ga sinoć u, ne znam tačno kad, mislim da negdje oko pola 1. Da, oko pola 1, a završilo se pre pola sata. Znači, skoro ceo dan. To sam se zaznao mnogo, što je malo spori net. Nije on loš, ali ipak ono... kompjuter... bukvalno crkavo. Jeste da je malo... Dobro, nemam baš neki ekstra kompjuter, ali onako malo jačak. On se... on se siroma ceo u gre. Ja gledam samo kad će da crkne. A neće se da izdržim. A ja neću ipak da ga opterećujem toliko.
Niko mi kriv kad sam ja toliki idiot da nisam vidio da koliko sam na story snimio. Ova epizoda će biti negdje po 20 minuta, neće duže. I večeras ide Hunger Games i prvo The Bridges, pa ako bude mimo možda vremena, zavisi kad se sve to izrenduje i kad se uploaduje. Ako bude mimo vremena, što da ne izbacit ću Hunger Games, ali The Bridges moram jedno partiju da izbacim. Oh fuck, gdje je ovaj? Jebem te usta. Vidi ga što dalje. Crkni bre. Mnogo su oračani ovim skeletima. No, može da te smaknu ko ništa. The Bridges. To je prva mini igra koju sam igrao kad mi je drug dao akaunt. Pošto nemam svoj akaunt, ali kupit ću ga uskoro. To je prva mini igra koju sam odigrao. I to mi je najdraža mini igra, znači mnogo mi se sviđa. Gdje ono prvo kao što volim da kopam, mnogo volim da kopam. I onda posle idete bijete se. Ono sa timovima, to mi je do jaja. I to obožavam da igram. I to igram ono, bukvalno. Juče sam odigrao, ne preklik, juče sam odigrao jednu ekstra partiju. Sa jednim tipom ostali smo jedan zadnji. On lik ceo dijamantski, znači sve. Ovaj će da nas ubije. Ceo dijamantski. I bukvalno smo ih pobili i to žešće. Krenuo neki likove, mislim, mi smo bili žuti, oni plavi. Krenuo na nas i on samo uzme imao onaj kit sa strelama. Bam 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 bam, oni svi u vodu. Svi pocrkaju. Wow. Kako ih je lik, znači žešće ih je sjebio. Žešće. Oni nisu znali gdje se nalaze, sve ih je pobio, mislim da njih... Fuck? Gdje je pukao taj creeper? What? Gdje je pukao creeper? Gdje je dole? Sremi, mać. Gdje je pukao? Nije bitno, važno da nije pukao kući. Ja sad uzmemo da završimo ovo. Samo da završimo ovu sobu i to bi bilo to za ovu epizodu. Stalo nam, evo snimamo već negdje oko 20 minuta. Ali dobro, neću da bude baš preduga kao prošla. Prošla je bila nenormalno dugačka. Treba mi baklje. Tako da stavimo baklje da se sve to fancy vidi. Samo da imamo drvo da završimo sve i to će da bude super. I tu ide sad crno. I tu ide sad belo. I tu ide... Gdje ćeš? Ovako. Eto, tu će da bude kao neka soba. Ali to može da se... Stvari, za sad neka ga tako. I... još plafon da uradimo i to je to. Samo plafon da uradimo. To je bilo to. I ja oni pod nismo uradili. Dobro, uradit ćemo i pod. Stići ćemo sve. Mislim imamo vremena, ali ne bi baš da bude nešto preduga epizoda. Pošto... ona prošla je bila haos. Jedva sam je izrendovao i uploadovao. A neću da bude dugo, negdje trebalo bi da bude negdje oko 15-20 minuta, ali i više epizoda će biti. Naravno, jedna 46 minuta, skoro sat vremena. O, brate, ko neki specijal. Specijal drugi klip. Ok, to je malo bolest. Malo više. To ćemo sad odavde. Crno. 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 Ako nam ne stanu drva, prekidamo pa nastavljamo u sljedeću. Jer sad i pada kiša i evo već 20 minuta snimamo. Ovako.
Još 6. I fuck, da li jedno fali, jebem ti. Da li je moguće? Da li je moguće? Jedno fali. Pa dobro, da li je moguće? Evo, dakle mogu gledati čor. Možda ima neki višak ovdje. Ima ovo je višak. A da, ovo ne... Dobro, to bi bilo to ljudi za ovu epizodu. Večeras izlazi epizoda The Bridges. U sljedećoj epizodi ćemo da završimo ovu sobu i napravit ćemo još nekoliko sobe. Mada ja ću da je iskopam, a mi ćemo samo da stavimo drvo. To bi bilo to ljudi. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!